I pozdrav svima, dobrodošli u novi video, ja sam Vunder iz ekipe Tailproof. Danas imate čast da uživate u prvoj epizodi novog serijala, u pitanju je kviz koji će testirati znanje naših youtubera, igrača i svih ostalih poznatih ljudi koji imamo u našem okruženju. Naši prvi gosti danas su Nemezis i Novke, dobrodošli momci. Veliki pozdrav. Hvala, veliki pozdrav. Jeste spremni, jeste učili? Ja sam cijelu noć ponavljao nešto, da, iako neću ništa znat, ali... Imamo 10 pitanja, svaki tačan odgovor vam donosi 5 poena, a svaki odgovor koji je netačan vam oduzima 3 poena. Ako ne znate odgovor, ne trebate se javiti, ali naravno, ako znate, javite se što prije, možete se javiti onda kada krenem čitati pitanje i naravno, čim shvatite da imate tačan odgovor, tim prije pritisnite dugme. Može? Ja sam najbolji u negativu. Može, ovaj kviz je da se svede na to da će on samo da čita pitanja. Jel? Nadam se da nije do toga došlo, ali... Ja imam tremu, generalno ono... 2106 LA. Dobar. Šta god da pogrešim, samo ću to reći. Jeste spremni za prvo pitanje? Može, ajte, ja sam spremio. Ja sam spremio, ajde. Ajde. Koliko metaka ima u magazinu M4A1S? Novki se prvi javio. 25, a u 75 u Sanžeru. U magazin 25, to je tačan odgovor. A samo kao u Sanžeru koliko govorim. Jeste, u jednom magazinu. Rezervi ne govorim. Okej. Kako sam prezirati? Zašto sam ti rekao? Malo prije kad sam ponavljao zašto sam ti rekao, nisam ti trebao reći. Ne bi znao. Tu je 5-0 za Novke tamo. 5-0. Ja ne znam o čemu prije. Ne, ja sam glup. A si u jednoj sporu. Znaš koliko je bio brži od tebe? 400 milisekundi. Drugo pitanje, koliko štete pravi nož osobi bez pancira? Novki se samo javio. O, brate, eto mene na minus 3 poena. A šta si rekao, nož bez pancira? Jest. Jo, pa što sam pritisao? I lupi, greći ću 45. Koliko 45 ako ne ubiješ iz dvoje ovdje? 45! A bez pancira! Bez minus 3, Novke. Jako i ne znam, brate, znam da nije 45. Ako ga ubiješ iz dva noža, brate, kako će biti 45? Pa ne možeš iz dva, brate, iz tri mora ga pogoditi. Kako, desni? 1, 2, 3, ako je 4. Ali ti pukniš lijevit. Liko da ima katanu, brate. 65. Šta sam ja rekao? 45. Da li je tačno da je u Counter-Strike 1.6 bilo moguće dati headshot nožem? Da. Evo me. Jel sam prvi? Novki prvi. Da, bilo je. Tačan odgovor. Idemo pre! Pa lik će ovako na kraju izgubiti sve poene. Lik će samo bazir. Ajmo četvrto pitanje. Koliko ukupno pumparica imamo u Counter-Strike Gold? Ne mesi se. Ja sam se da je se on javio, nek sam onako bez oze klikao. Ti se prvi javio. On se javio posle tebe. Jara, ja mislim da je ovo najlakše pitanje moguće. Ajde, nema. Ja ne znam što se prepustio. Čekaj. Koliko ukupno pumparice imamo u CSGO? Pa 4. Ne misliš pogodio, 4 je tačno, plus 5 poena za njega. Peto pitanje, koliko košta Krieg 552 u CSGO? Ili SG 552? Ništa, ne javlja se niko. Šta je na podu, brate? Šta je na podu, leži ti Krieg, šta? Ali neće da bude da se niko nije javio, stvarno bez veze. Izgubimo. A košta, ako Kalaš košta 2700, onda Krieg za kantere ili za teroriste? Pa Krieg ti je za... Krieg samo teroriste. 3300. Nije tačno, 3500. Dobro je, pa nisam kliknuo bazir. 3500, pa daj onda ekonomija ode, brate. To kako mi je lako uzeti, ovako pojede na budelu. Bunder, čimra, zasvetli ovako. Zajdaj Viki na Wikipediji. Pa šta nekoga. Zajdaj na Google. A vidiš mu sve u stvari. A još jesto, lakše pitanje. Koje godine je izašao CSGO?
Novki se prvi javio. Ja sam čak i čuo koliko... A da, brate, pa sad sam kliknuo, nisi ni krenuo pričat, brate. A, bukvalno 300 milisekundi razli. Brate, to je... To je isto kod da gađam Save peom na migu, brate. Ja sam pritisnuo i onda sam ostao ovako, uzao gutar i kafe i čuo tebe ovako kliknuo. 2012. godine, zvaniče. Koje 2012. godine. Aj sad, daj datum i vrijeme. Ajde. Tačno, dobro. Datum i vreme u augustu nešto. Dobro, tačan odgovor, Lopke pogodio 600. Trebamo me vodiš, ajde mi na sedmu. Koliko metaka u magazinu ima Neger? Ajde. O, brži nebez, brži. Okej, okay, Negev, jel? Jes, sad ne znam odgovor. Znači, Negev ima 150 metaka. Jes, tu je sve što bi trebalo, tačno. Tu je sve dobro, hajde. Sad je gusna situacija, vodi nemeži, 5, 9, 29. Ne bi volao da me dobro, 2106 tela. Ovo su pitanje. Kako se zove posljednja operacija u CSGO? Flag, brad. Kako? Ovo, flag. Šta flag? Kako se mi zove u posljednju operaciju? Nemoj gulat, nemoj gulat. Ništa, ne misli sad ide. Broken Fang. Broken Fang, tačan odgovor. Ja, flag. 2108, elo, brate. Ne mogu da vjerujem. Deveto pitanje, jeste spremni? Ajde. Kako se zovu noževi u CSGO gdje umjesto jednog noža nosiš dva? Novki, prvi. Pa moram prvi da bude. Shadow Daggers. Shadow Daggers, tačno. Ovo da si ofalo disco neko, brate. Pokoju po jedan. Imaš 11, ne misliš ovo... 15. O, za pobedu pitanje! Deseto pitanje. Sad će namjerno da pristiti ako ne znam. Kako se zove? Najveće CSGO takmičenje u BiH. Novki prvi, nema se nije javio. Pa BiH na liga, da. Brate, jest. Next pobjedio, ovaj se nije ni javio. Čovjek se nije ni javio, kao ne znam ko je. Katastrofa. Ja, znaš, znaš te, znaš. Znaš šta je bilo, nego ja u glavi kontam, a čekaj da, razmislim pa čuo da pricim buzzer, ovaj već pricno, vrat. Novki 16-15, ja mislim da nije moglo zbogljivije biti, kakav comeback. Aplaus za Novki. Hvala, hvala. Bro, iako nisi znao, iako nisi znao kako se zove operacija. A ne, ja ne znam. Znao je, rekao je. Ja sam flag. da bi napravio dobru foru, kao da malo posustanem sa poenima. A vidiš kako sam ja taktiku igrao, Nemesis, ja sam gađao svako pitanje, jako nisam znao. Znači, pisni se mi odgovorim onma, nema razmišljanja i to. Više pa i nas izgubio nego dobio, kao na faksu primjer, da. Da, ček sad, pogasimo ovo sve ove. Da pogasi. Hvala vam puno na gostovanju. Novke, ti si pobjedio 16-15 rezultat, Nemesis se. Hvala ti na učestvovanju, dobijaš utješnu nagradu. A to je pozdrav ekipe i tilpu za a Novke prolazi dalje, tako da možda napravimo neki bracket pa svi gosti koji budu pobjeđivali morat ćete jedan protiv drugih. Ovo, zavisi protiv Fixeda, brate. Hvala Vuci još jednom što ste učestvovali, bili ste divni. Novke, čestitke još jednom. Hvala. Bravo Novke, bravo, sad ćemo svi porazgovarati da se završio. 2106 tela. I hvala svima što ste gledali i nadam se da ste uživali u ovom novom serijalu. Epizode će izlaziti svakog petka, Novketa ćemo gledat nekad kasnije, ne mislim se tek u sljedećoj sezoni. Tako da, vidimo se sljedeći put, hvala vam, momci. Ćao, čao!